Cilj ovih preventivnih aktivnosti je bezbednije učestvovanje vozača traktora i radnih mašina u saobraćaju, odnosno da im se skrene pažnja na poštovanje svih saobraćajnih propisa kako bi sačuvali svoje i tuđe živote. Ja sam apsolvent na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu i zato sam i deo ovog projekta, što se kaže, da mi mladi damo malo primer kako treba i struka i mladost da da primer kako treba da se ponašamo u saobraćaju i uopšteno u životu, jer sve je to vezano za život, što je jako bitno. Dakle, mi već, evo, imamo već par puta smo imali ova predavanja, što mislim da je jako značajno, pre svega ne samo kazne i rigorozne mere, već podizanje svesti kod građana, što je najbitnije po mom mišljenju. A vidimo, evo, broj ljudi je tu preterano veliki, za obzirom kako je bilo ovih puta, sad se povećava, znači da imamo neki uticaj na narod. Imamo predstavnike MUP-a, imamo, znači, do sad smo imali predavače iz oblasti saobraćaja, da su to profesori ili iz Agencije za bezbednost saobraćaja ili Agencije grada Kruševca. Imaće priliku da čuju takođe i kako treba da se odnose, kao što sam već rekao, za to blato i ti nanosi koje, naravno, ta svest kod ljudi mora da imamo kulturu, da to čistimo, da se obrati pažnja, rekao sam, ta svetlosna signalizacija je jako bitna. I ono što je bitno, da nam daju i neke primere, da ljudi vizuelno vide šta može da se desi ili šta se desilo i šta bi bila prevencija toga. Mislim da znači i to predavanje za podizanje svesti, da znaju da su mnogo učiljivi kada su ispravni, kada imaju tu rotaciju, kada imaju te troglove, kada imaju ugrađene katadioptere na zadnjem delu tih priključnih mašina. Savet za bezbednost saobraćaja grada Kruševca je za učesnike obezbedila žuta rotaciona svetla i oznake za spora vozila.